Samo zato što je bila jako velika gužva
I dok sam se ja, brate, probio tamo, vamo. Haz. Baš dugo nisam bio u Petrovcu, ima jedno... Šest godina. Šest godina, da. Laganica, ne vidim, pandura već stoji tamo. Ima je lizalice, sve ima. Oho, evo ga. Tiče. Hvala. Eto, zaustavi me čovjek i predomisli se. Kako, gospodin? Inače, da, još uvijek me niko nije zaustavio. Sve do ovog momenta, koliko sam prešao, već je ni... Ne znam. Koliko 700 km može, ne znam, nije sam više, ne znam. Da on zaustavio me čovjek kada je vidio da sam u punoj ratnoj operi, mi sam mu rekao, piči momčino, sve je okej. Okay. Mislim, pretpostavljam da je tako razmišljao. Petrovac, idem da nađem drugara. Završio sam sa Petrovcem. Idemo za Hercegovinu. Thank you.
Crvenom može najbolji ići. Uživajte u vožnju.
karcinoj. Koliko sam vladao fasu. Znači, odmah nešto da jedem. Znaš da si pred crnom kad vidiš kaniku. Ha! Još malo. I to bi bilo to. Stigao sam u Herceg Novi. Pre svega, izvinjam se na dužem klipu, bilo mi je žao da isečem sve one delove iz Boke Kotorske, morao sam to da ostavim za uspomenu. Hvala vam što ste pogledali snimak do kraja, u sljedećem snimku ćete moći da vidite moj odlazak u Hrvatsku, do tad svako dobro i vidimo se uskoro, pozdrav!